Dobar dan, poštovani gledalci. U Srbiji je za poslednja 24 časa koronavirus potvrđen kod 309 osoba. 11 je preminulo, što je od početka epidemije najveći broj u jednom danu. Na respiratorima je 85 pacijenata. U Beogradu je od danas vanredna situacija, pooštrene su preventivne mere i u Novom Sadu, ali i u još nekim mestima. Koliko te mere mogu da nam pomognu i šta da činimo da bismo sačuvali zdravlje, o svemu tome govorimo u Oku. Ja sam Dragana Ignjić, a gosti današnje emisije su Darija Kisić-Tepavčević, zamenica direktora Instituta Batut. Dobrodošli, hvala vam što ste ovde. I gradonačelnik Beograda, Zoran Radojičić, hvala i vama što ste ovde. Hvala što ste nas pozvali. Ja sam rekla šta su nam u stvari ključne teme, ali ipak moramo da počnemo od izveštaja koju smo dobili danas u 15 časova. I kako ja sam to rekla i u najavi, 11 preminulih osoba za protekla 24 časa. Kako imate li objašnjenje, da li uopšte može za tako neko, kako da to tumačimo? Pa, broj osoba koje se nalazi na respiratoru nam govori da se radi o osobama koje su praktično životno ugrožene. Tako da to nije bilo nešto za neočekivanje. Sada imamo skoro 2000 ljudi koji se nalaze u bolnicama. Znači, to su sve osobe koje uglavnom imaju zapalenje pluća. Tako da, nažalost, u sklopu te čitave slike i epidemiološke situacije koja je praktično sada svugde u svetu takva, u ovom jednom letnjem periodu kada nije bilo za očekivanje ovakav nivo aktivnosti jedne infekcije koja se prenosi kapljičnim putem, to je sada nešto što možemo da kažemo da je delimično čitav svet zateklo, ali sa druge strane virus nikada nije ni prestao da cirkuliše. Ali u jednom periodu smo se, ako mogu da kažem taj termin, mi malo opustili jer smo imali neke nešto drugačije podatke, bar u ovim izveštajima u 15 časova, imali smo manji broj dnevno zaraženih. To je tako, to su sada izuzetno bila povoljna epidemiološka situacija, imajući u vidu da se radilo o zimskom periodu, kada je i sezona respiratornih infekcija i kada u tom jednom maksimumu aktivnosti i favorizovanju svih uslova prenošenja ovoga virusa u zimskom periodu smo više u zatvorenim prostorima, uopšte tada je njihova sezona i uspeli smo tim restriktivnim merama da održimo epidemiju pod kontrolom, iako smo imali i tada ljudski života, da se podsjetimo da smo negdje sredinom aprila imali skoro 150 osoba koje su u jednom momentu nalazila na respiratoru. Da, danas ih je 85. Ali opet i to nagli skok pre dva dana ili tri dana kad uporedimo. Pa jeste, znači i onaj moment kada je došlo do popuštanja svih mera, za to su i tekako postojali epidemiološki indikatori koji su ukazivali na jedan pad aktivnosti ovoga virusa u našoj populaciji. Sad, međutim, vidimo na nivou čitavog sveta je izuzetan porast aktivnosti, ali u kom smislu porast aktivnosti? Niti je ovaj virus postao nešto više agresivan, nego samo se praktično čitava populacija svetska, sad mi možemo govoriti o ovom delu hemisfere gde je sada leto, svi su se opustili, iako su svi neprestano govorili virus je i dalje tu, treba da imamo na umu, treba da se poštuju opšte mere prevencije, jer ima mnogo nepoznanica kada je u pitanju ovaj virus. Ali ono što je apsolutno poznato i što sada već govore desetine studija medicine zasnovane na dokazima i prakse, se pokazalo da upravo ovako nošenje maski, distanca kao što je sada između nas, pranje ruku, sve ono što smo do sada govorili hiljade i hiljade puta, da to nisu samo mere da preduzimamo nešto, tek da preduzimamo s obzirom da nemamo leka, nemamo vakcine. Ove mere su i te kako efikasne, ali nekako u ovom letnjem periodu kada je period odmora, period godišnjih odmora, kao da je nekako čitav svet očekivao da sad da će i virus. A znate šta, doktorka, vi ste, kažete sad, izvinite što vas prekidam, kao da je ceo svet očekivao, ali mi smo, ja sam laik, ali mi smo svi nekako slušali već u aprilu kad je situacija bila nekako slična, mi smo slušali kad dođe leto, bit će bolje. Virus neće biti toliko aktivan na temperaturama iznad 30 stepeni. I onda nekako, da je vas tad neko pitao da ćete u julu da
govorite ovako nešto, da li biste očekivali? Pa ono što sigurno jeste nepromenjeno u odnosu na to vreme jeste da sada više boravimo u otvorenom prostoru. Jeste da više provetravamo prostorije. To je sve da se manje zadržava, da zadržavaju prouzrokovači svih kapljičnih infekcija u vazduhu zbog specifične težine vazduha, zbog toplote, zbog vlažnosti. Ali se nije desilo ono što smo se svi nadali da će ga ove visoke temperature da unište. Znači, to da nam vremenski uslovi sami po sebi učine da nestane virus, nije se dogodilo i verovatno se nikada neće dogoditi. Mi mora da se ponašamo tako da ne dozvolimo da se u nama virus umnožava i dalje prenosi. Jer koliko god on opstao u spoljašnjoj sredini, da li su to minuti, sati ili dani, čak na nekim površinama, on jedino u nama može da se umnožava i jedino mu mi predstavljamo plodno tlo za opstanak. Znači, verovatno je dobar deo čovečanstva očekivao da će vreme toplo da učini nešto samo po sebi, da će virus da... I sad moramo da budemo i mi oprezni. Jeste. Mi svi moramo da budemo oprezni. Upravo kad smo kod tog opreza sad hteli ne hteli, moramo da budemo. U Beogradu je proglašena vanredna situacija i uvedene su, govorimo o ove ključne tri mere. Sad mi smo gradonačelniče merili kad ste vi došli, dovoljno smo udaljeni, ne možemo da. Imamo i ove maske. Znači poštujemo mere. Poštujemo mere. Jesmo li mi sad sigurni, evo i nas troje ovde, i prosto da li vi očekujete sad da će građani Beograda, pošto nisu baš bili povoljni podaci, da tako kažem, u Beogradu, naročito juče i prekjuče, da li smo mi sad sigurniji ako svi pridržavamo ovih mera, kakva su onda očekivanja u naredne dve nedelje? Pa pre svega najvažnija mera je da nosimo maske, kao što je i profesorka rekla, ja sam posle to i ponavljao u medijima, da kada se maske ne nose, 70% su šanse da se zarazimo, kada jedan nosi, a drugi nosi 5%, a kada svi nosimo 1%, tako reći da je zanemarljiva ta šansa, još sa ovom distancom, kad ispružimo ruke da se ne dodirujemo, na taj način smo bezbedni. Kao što je i profesorka i rekla, činjenica je da određene informacije o virusu nemamo i da tu postoje neki skotomi u tom mozaiku i to je ono što zbunjuje ceo svet. Ja sam isto listao neke članke američke gde uvek počinju sa tom rečenicom virus nas je iznenadio sada u ovom trenutku i nemamo objašnjenje potpuno za situaciju da i tamo imamo rasplamsavanje epidemije u ovom trenutku. I to su sve okolnosti koje se dešavaju. S druge strane, važno je reći da jednostavno ljudi ne mogu da izdrže ovakve mere toliko dugo. Od 15. marta ili nešto i pre toga naši sugrađani su vrlo striktno se pridržavali mera i bilo je neminovno da u jednom trenutku se te mere na određeni način malo liberalizuju i bez obzira što smo tada imali informacije da je virus, da aktivnost celog virusa, to jest epidemije na nižem stepenu, bilo je i to jedan od faktora koji nam je dao za pravo da se te mere liberalizuju, ali kažem i sami sugrađani su morali na određeni način da se ponašaju tako da je jednostavno malo odmore od tog pritiska koje su imali. Svi mi napravimo grešku, svi mi u nekom trenutku i ne nosimo masku, svi mi pa zaboravimo pa je ponovo uzmemo i tako dalje. Tako da su to sve okolnosti koje su bile neminovne, ali sada je ponovo trenutak da se pozornost diže na viši nivo. Ove mere koje je Beograd danas usvojio, a to su maske, to je distanca o kojoj vodimo računa i u zatvorenom i otvorenom prostoru. Broj ljudi u zatvorenom prostoru 100 je broj koji je dozvoljen za okupljanje. A u otvorenom prostoru 500 ljudi. Takođe i rada ovih restorana, klubova od 23 do 06 da ne rade. Sve su to mere koje smo planiramo i verujemo da će nam dati rezultat. Koji bi trebalo da bude željen rezultat? Da li mi u naredne dve nedelje treba da očekujemo smanjenje broja novoobolelih ili bar da se zaustavi? Doktor Kon je jutro spomenuo da on se nada da će to već biti tokom naredne nedelje, pa bih volila i vas da... Naš cilj je da usporimo epidemiju. S obzirom da na ovaj način kada se javlja ovoliko veliki broj pacijenata i u domovima zdravlja i u COVID ambulantama i u bolnicama, jednostavno postoji rizik da ugrozimo zdravstveni sistem. Usporavanjem epidemije do momenta dok se ne pronađe vakcina, u ovom trenutku profesorka to sigurno bolje zna od mene, 140 različitih naučnih institucija ili mesta se bavi istraživanjem. Nekoliko na tri mesta su u trećoj fazi kliničke studije, tako da postoji šansa da se i pre kraja epidemije pronađe vakcina i da nam to omogući da
lakše izađemo iz ove cele situacije. Ali, kažem, u ovom trenutku naš je cilj da usporimo epidemiju, da zaštitimo zdravstveni sistem, a pre svega zaštitimo živote naših sugrađana. Doktorka, ako sad govorimo o ovim merama, prosto vi ste epidemiolog, koje vi rezultate očekujete, čime biste vi bili zadovoljni da kažete mere su dale rezultat? Pa jedini željeni rezultat je da uopšte nemamo virusa u cirkulaciji, da nemamo nijedan smrtni slučaj pre svega, pa nakon toga nijedan obole. To je ono što želimo i čemu težimo. Sada kao svetska populacija daleko smo od toga, vidimo. Ali opet napominjamo, nije to ništa toliko teško. Ne prenosi se ovaj virus tako što ćete slučajno proći pored nekoga ko će da kahne. Ipak je to potreban jedan vremenski period da budete blizu osobe koja u tom momentu u sebi nosi virus, da niko od vas dvoje ne nosi masku i znači da se ostvari taj kontakt od najmanje 15 minuta. To iznova i iznova ponavljamo, odirujući na činjenice da nije to baš tako ni jednostavno. Sa druge strane, da, ukoliko se budu poštovali ove mere, a možemo da vidimo praktično poslednjih dana da veliki broj građana se ponaša savesno. Najbolji primjeri su nam naši najstariji sugrađani. Oni su najosjetljiviji kada su u pitanju komplikacije. Ali oni su bili savesni i ranije, to ste govorili. Jeste, i upravo svojim primjerom nam pokazuju kako ove opšte mere koje su mnogi prihvatili kao eto kad nemamo ništa drugo, dobre su i te mere. Ne, ove mere su i tekako dobro. I da se ne očekuje neko čudo od vakcine jednom kada se pronađe. Prvo, recimo, ukoliko to bude nešto slično kao sa vakcinacijom protiv gripe, vakcinom protiv gripa, nije ni njena efikasnost 100%. Znači, i tada ove opšte preventivne mere će i te kako imati značaj. Znači, šta mi svi možemo da učinimo? Da učinimo da ne pružimo virusu u plodno tlo da opstane. Kada bi se sada čitavo čovečanstvo, znači što znamo da nije moguće, a ne znamo zbog čega, ali vidimo da u praksi nije moguće. Kada bi čitavo čovečanstvo se ponašalo tako da se odvojimo na distancu, da držimo maske, taj virus ne bi imao gde više da opstane. A vidimo da nam je prilično teško i u gradskom prevozu da postignemo da baš je 100% osoba. Ali trude se i sugrađani naši. Ja šetam bulevarom kad dolazim do posla, zaista moram da primetim da su ljudi nekako i oprezniji i da ne prilaze baš toliko blizu jedni drugima. Dajmo sve od sebe, trudimo se i mi koji ne znamo toliko o virusu. Ali vi ste pomenuli sad nešto i to je nešto što se često pominjali, tih 15 minuta kontakta. A sad mi smo i razgovaramo, nekako došli smo sad u tu situaciju, rekao bih ponovo neočekivano, da skoro svako od nas poznaje nekog kod koga je potvrđeno prisustvo virusa. Jeste. I sad, vi ste rekli, mora da se bude 15 minuta. Da li to znači da sad ako smo prošli pored nekog na ulici ili stajali dok je bilo crveno na semaforu, da ne treba da brinemo ako je taj neko kihnuo ili nešto stiče pored nas, ili ako smo bili u kontaktu sa osobom koja je pre toga bila u kontaktu s nekim ko je pozitivan na COVID, da mi opet ne treba da brinemo ako smo, na primjer, imali masku? Pa upravo zbog toga jeste korist svih ovih preventivnih mera. Stepen zaštite, evo kako je rekao profesor, čak i ukoliko dve osobe od koje jedna u tom momentu ima virus u sebi, a druga nema, ukoliko su i u bliskom kontaktu, verovatno hoće da će se osjetljiva osoba zaraziti 1%. Znači, nije ni tu apsolutna zaštita, ali ako se još pri tome udaljimo na bezbednu razdaljinu koja je najmanje 1 metar, onda je tu zaštita 100%. Znači, vidimo, nije ništa skupo, nije ništa teško i nije ništa neostvarivo. Nekako, mnogi deo čovečanstva je i mnogi ljudi su funkcionisali po principu neće mene, ja nikada nisam bio bolestan, nikada nisam imao ni grip, a vidimo da mnogi... A onda vidimo da ima sad čak i mlađih ljudi, to je rekao i dr. Stevanović. Tako je, da ima i mlađih ljudi, jer ne znamo kako će da se virus ponaša individualno u svakom našem organizmu. Tako da treba da se svi ponašamo tako i kao da smo potencijalni rezervoari zaraze i da se ponašamo tako kao da možemo da imamo rizik od komplikacija. Da, jeste. A da pri tome i živimo normalno ili bar na neki koliko toliko način na koji smo navikli? Pa sada moramo da maksimalan stepen predostrožnosti imamo, jer nam je virus svakodnevno nam pokazuje da je tu. Ako se budemo
ponašali ovako kao što se ponašamo prethodnih dana, vrlo brzo ćemo da vidimo taj silazni tok epidemijske krivulje i dalje tu ne treba da stanemo. Da kažemo, evo, oslabila je aktivnost, ne treba da stanemo, da se i dalje ponašamo tako i da prosto mu učinimo jedno nepovoljno stanište za njegov dalji razvoj i opstanak. Govorimo sve vreme o ovim merama, ja pomenuh i ovaj uslovno rečeno povratak normalnom životu, prosto dolazimo svi na posao, trudimo se da se sačuvamo koliko možemo, rade i tržni centri, videli smo odluka je takođe mora da se nosi maska i slično. Sad, koliko prosto, kad govorimo o tim očekivanjima, a s druge strane čuli smo da ukoliko ne bude rezultata mogu da budu i neke oštrije mere. Šta mi, sad, ako zaista ne bude rezultata, šta nam je onda sledeći korak? Evo i u Beogradu. Znate šta, znači mi pre svega stavljamo na prvo mesto zdravlje ljudi i to je prva stvar koja nas vodi u uvođenju mera i u celokupnoj kontroli situacije. Ali isto tako je važno da privreda nestane, s obzirom da je u prethodnom periodu, u prvom talasu, veliki deo svetske privrede stao i mnogo bogatije zemlje od nas ne mogu da izdrže i drugi talas gde bi eventualno privreda ponovo stala. Tako da tu stalno pravimo balans između tih stvari i jednostavno to je neminovnost, nažalost. A mislim da je u ovom trenutku važnije da se fokusiramo na ove mere nego da razmišljamo o tome šta će biti ako ne bude dobrih rezultata. Ovde je jasna poruka. U ovim sitnim stvarima, koje deluju sitne na prvi pogled, u stvari je rešenje situacije. Naš narod vrlo često kaže da su đavolska posla u sitnim stvarima. Znači, te sitnice, koliko god delovale jednostavne i na prvi pogled ne toliko važne, su u stvari ono na čemu treba da insistiramo. I ja verujem da ćemo na ovaj način uspeti da stavimo pod kontrolu bolju epidemiju i da ćemo jednostavno nećemo imati potrebe za drastičnim merama, ali ako bude potrebe za njih sa stručno-operativnim timom koji se nalazi u kriznom štabu, ćemo definisati te mere i naravno grad Beograd je spreman da ih sprovede u delo i kažem, pominjalo se i da zatvaranje centralnih gradskih opština, zatvaranje celokupnog grada, epidemiolozi su procenili da u ovom trenutku nije potrebno. Ukoliko budu u nekom trenutku procenili da je to je moguća jedna teorijski mera, ali kažem, ja mislim da je u ovom trenutku ove mere koje su oročene na dve nedelje će dati rezultate, pa se nadam da nećemo imati potrebe za novim merama. Moram da spitam, pošto je jul mesec, vreme, evo i vi ste profesori oboje, rekli ste da ste bili na ispitima i danas, vreme i ispita, ispitni rok je u toku, ali i prijemnih ispita na fakultete, jeste li... Je li tu, poštuju se sve mere koliko vidim, bar po ovim snimcima, studenti su isto na ovom nekom pristojnom urbanosti? Važno je da i profesori poštuju mere i studenti. Uglavnom imamo informacije da i jedni i drugi poštuju mere. Tako da i tu se opet sve svodi na maske i na distancu. Jednostavno, taj segment našeg društva i našeg života mora da funkcioniše. Mladi ljudi moraju da upisuju škole, moraju da polažu ispite. Imali su vrlo tešku godinu pred sobom. Ovo je najteži deo godine za naše studente i ja ih razumem da im je ovaj period godine vrlo težak, ali uz jednostavno praćenje i striktno pridržavanje merama, verujem da će uspeti da realizuju ono što su radili u prethodnom periodu, to je da polože ispite i da će biti bezbedni, da se neće razboleti, tako da je to u ovom trenutku najvažnije. I studentski domovi, takođe jedno važno pitanje u vezi sa studentima. Shvatili smo, ostaće oni u studentskim domovima, neće biti tog iseljavanja. Koliko sam još shvatila, jesu li te mere nešto se promenile sad sa uvođenjem ovih vanredne situacije u Beogradu ili to ostaju one mere koje su i do sad važili kad su se studenti vratili? Pa to su te mere o kojima stalno pričamo. Domovi su specifični po tome što se mladi ljudi druže intenzivnije u domovima i na taj način je taj rizik nešto veći nego na drugim mestima. I zato treba posebno insistirati na sprovođenjem tih mera. Ja sam bio kao student prvo poslednje godine, a posle kao magistrant baš u Studenjaku i znam kakav je taj život i koliko je lep i koliko je to druženje važno za mlade ljude, ali jednostavno u ovoj situaciji moraju da obrate pažnju i te ove mere vrlo striktno da se njih pridržavaju da bi se štitili sebe i drugi.
Mi sad nekako smo najviše govorili o Beogradu, prosto i zbog ovih uvođenja vanrednih mera i vanredne situacije, ali govorili smo uopšteno o svetu, ali volila bih malo i detaljnije da porazgovaramo i o Srbiji. Vi ste pomenuli, vi ste nekako sve to smestili u kontekst sveta, što i jeste, nije epidemija samo naš problem, ali prosto, gde je sada u Srbiji najteža osim u Beogradu? Mi smo imali podatak, noćas je od ovih 11, 5 smrtnih slučaja u stvari u Novom Pazaru. O tome intenzivno pričamo svih prethodnih dana. Područje najviše žarišne aktivnosti virusa jeste Novi Pazar, Tutin, zatim Beograd, Vranje, pa imamo i Kragujevac, Kraljevo. Ali Beograd smo isticali više puta zato što je naš najveći grad, najveća gustina smeštaja i zbog toga je najveći apsolutni broj obolih. Ako gledamo pokazatelje rizika obolevanja u odnosu na broj stanovnika, oni svakako jesu na području Novog Pazara sa tim nekim najtežim kliničkim slikama, opet u odnosu na broj hospitalizovanih, tako da je to, nažalost, rezultiralo i sa najvećim brojem fatalnih ishoda. I pratite, pretpostavljam, situaciju tamo, da li se nešto kreće na bolje, da upotrebim taj termin? Ili opet treba ovo vreme da bi se moglo govoriti? Treba vreme da pokaže ono što podaci sada pokazuju, da je mnogo organizovaniji zdravstveni sistem. Međutim, kada dođe do jednog momenta kada je veće opterećenje zdravstvenog sistema, kada su veće potrebe u odnosu na mogućnost da se pruži zaštita u tom momentu, onda tu nekako ste uvek par koraka iza. Sada idemo u korak, čak se trudimo da idemo par koraka ispred i onda to mora da rezultira dobrim ishodom. Sada nama je prvi cilj opet i svi se opet željno iščekujemo dan kada ćemo da kažemo da nema više ni jedan smrtni ishod. Znači, to je taj prvi cilj, da se smanjuje broj osoba koje je na respiratoru. Ali, napominjem, mere koje smo uveli i koje sprovodimo mnogo striktnije prethodnih dana, a mogli bi još bolje, znači mogli bi svi, apsolutno svi da se pridržavamo ovih mera, one moraju dati rezultate. To je nedvosmisleno da će one da daju rezultate ukoliko se pridržavamo. Znači, tu uopšte ne postoji opcije da li će dati ili neće dati. Znači, i te kako hoće, a koliko će da daju, zavisi od svakog od nas. Mi o koronavirusu u Srbiji govorimo, evo, danas je petak, tačno 17 nedelje ima od kako je potvrđen prvi slučaj od 6. marta. Vi ste lekari oboje, vi ste u ovom timu, da tako kažem, sve vreme od tad. Jeste li vi, šta ste vi u stvari novo saznali o ovom virusu? Je li vas nešto iznenadilo, pošto nekako konstatujemo sve vreme da nam se stalno otvaraju, rekli bismo, slična pitanja? Je li ima nešto što, da sad kažemo, da znamo sad više, da smo nešto stekli sa iskustvom? Pa, znate šta je, u epidemiološkim knjigama ovo su neki uobičajeni scenariji kada se pojavi jedan nov virus u populaciji pandemijskog karaktera. Mi živimo u ovome veku i logično je da mislimo da se nama nešto najgore što se dešava, ali ako se vratimo i kroz vekove, i te kako možemo da vidimo, znači, da su postojale bolesti koje su bile mnogo fatalnije, mnogo je bio manje razvijen zdravstveni sistem, ali da li nas je iznenadilo? Pa iznenadilo sa aspekta da kako to da se nama desi. Kako to da se desi čoveku u 21. veku u svetu savremene tehnologije, jer se uvek, čak evo i nama koji se bavimo ovom granom medicine, mislilo se pa da, ukoliko se i tako nešto desi, sve će da bude spreman da odmah promptno reaguje. Tu su lekovi, vakcine, savremena tehnologija. Međutim, vidimo da smo isti oni osetljivi ljudi kao ljudi pre više vekova kad se pojavi novi prouzrokovač zarazne bolesti. U tom smislu se jeste iznenadilo, ali opet sa aspekta poznavanje prirode tih prouzrokovača zarazne bolesti, to je nešto što je uobičajeno i što se dešavalo kroz vekove. Meni je posebno interesantan imunološki aspekt cele bolesti i otkrića koja se u tom segmentu javljaju. Moja velika ljubav je bila imunologija, ali sam se odlučio za hirurgiju i zato i jako volim i Srđu Jankovića, koji je jedan sjajan imunolog, a posebno zato što je iz Tiršove i oko cele epidemije. Puno ljudi iz Tiršove klinike je angažovano, i doktor Nestorović i doktor Janković. Tako da ta otkrića u imunologiji su vrlo zanimljiva i mislim da će tu ponovo mnoge stvari da se otkriju koje će biti značajne za
dalje lečenje i za dalji napredak medicine u toj oblasti. Budućnost medicine jeste u imunologiji, u mikrobiologiji i genetici, tako da je ovo u stvari jedan veliki izazov za samu medicinu. Dosta sam iznenađen koliko je nauka ovih nekoliko meseci svetska dosta brzopleto reagovala, ali verovatno je to takav izazov veliki da će ta znanja polako da se akumuliraju i da ćemo vrlo brzo imati jasniju sliku u celoj priči, tako da jeste vrlo zanimljiv taj aspekt. Da, vama je to zanimljivo, vi ste naučnici i lekari, ja to razumem. A šta onda kažete nama, laicima, nama koji nismo lekari, sad kad vi otkrivate neke nove stvari praktično iz dana u dan, to rekla bih vašoj oblasti, a mi jedan dan saznamo da je virus oslabio, pa se onda opustimo, pa rekli smo prirodno je posle nekih oštrih mera kad dođe labavi da se i ljudi opuste, pa opet zbunjuje ljude tako nešto i onda ponovo imamo sad osjećaj straha. Zato pitam, je li imate vi neki savet osim ovog klasičnog da se svi pridržavamo mera? Pa mislim da, izvinjavam se, možda sam sad malo agresivniji, ali da želim da kažem svoje mišljenje. Mislim da tu treba biti oprezan oko davanja informacija i oko, jednostavno, sama nauka, kao što sam rekao, je publikovala neke podatke koje nisu dovoljno provereni. U najvećim, najpoznatijim svetskim časopisima pojavili su se radovi koji su rađeni na malom broju pacijenata bez dovoljnog follow-upa, jednostavno nisu tako dizajnirane studije da iza njih mogu naučnici da stanu i to je sve stvorilo konfuziju. Nauka mora da vodi računa o tome, a mi smo tu da dajemo jasne poruke. Profesorka je tipičan primer doktorke koja je davala jasne informacije oko toga. I mi smo svakodnevno pitali se s vašim, očekivali odgovore. Vrlo važno je da svi vodimo računa i da u tom jednostavno potrebi javnosti da čuje puno informacija, da vodimo računa, da im dajemo prave informacije, da ne pričamo mnogo oko toga. Meni je ovo čak kao gradonačelniku prvi put da pričam o tom medicinskom aspektu, ali namerno nisam hteo do sada zato što želim da ljudi koji su direktno uključeni u to govore više o tome. Mislim, kažete. Ja bih samo htela da skrenem pažnju na vaše pitanje, jer ste nas pitali da li imate još nešto da nam detaljnije kažete, osim da poštujemo ove mere. Poštovanje ovih mera, kao što ste vi nazvali, nije samo. To je nešto što je apsolutno efikasno i što sprečava infekciju i što spašava živote. I moramo što pre da shvatimo da maske razdeljne, da nije samo, da je to nešto što je izuzetno efikasno. Izgleda opet da savremeni čovjek bi želeo neki čarobni štapić, neki čudotvorni lek koji će to samo od sebe da reši. Ne, mi moramo svi da se potrudimo i ove mere, napominjem, nisu samo, to su izuzetno efikasne mere. Računamo, dakle, na ovo što ste rekli, nosimo maske, evo i mi sad ovde. A koliko je, doktor Kovo, postoji taj podatak da, ispravite me ako nije tačan, da je 7% naše populacije već preležalo koronavirus. Je li to znači da su oni izgradili imunitet i uopšte da li je taj podatak tačan? To je onda gotovo pola miliona, koliko nešto više. To su rezultati nacionalne studije prevalencije koje sprovodi Institut za epidemiologiju Medicinskog fakulteta na reprezentativnom uzorku. I jesu li ti ljudi sad imali? I naravno da su tačni i naravno, pošto je rađeno po izuzetno sofisticiranoj metodologiji o kojima profesorke dinamikom određenom to izveštavaju. Znači, da li je to malo ili mnogo? To je tačno onoliko koliko jeste. Znači, mi bi svi voljeli da je 100%. Ali očigledno nije 100% čim na današnji dan imamo preko 300 obolelih. Ali sigurno da je mnogo više nego što je bilo 6. marta i nažalost već sutra dan očigledno je da će da bude više nego što je danas. Ali ne smemo ni u kom slučaju da se namerno izlažemo riziku od obolevanja. Jeste činjenica da će velika većina nas ovu bolest da preleži na nogama ili čak neće imati nikakve simptome. Ali to ne znamo, o tome svedoče sada desetine obolelih mladih ljudi od kojih mnogi imaju i teže forme bolesti. Kažete se desetine mladih ljudi ne treba namerno da se inficiramo. Sad, možda će delovati opet kao laičko pitanje, ali to smo isto danas razgovarali. Da li je, ako je virus sad slabiji nego što je bio, da li je, ako neko od nas sad dobije virus, da li je u manjem riziku, da li će lakše da ga podnese ili i to opet ne mora da znači? Sada ta uopšte manipulacija je slabi ili jači. Do sada praktično niko nije radio istraživanje na genomu virusa, njegovom RNK i na kraju krajeva prošlo je mali vremenski period da bi došlo do nekih značajnijih promjena u stepenu patogenosti ovoga virusa. Mi smo pričali o njegovoj sposobnosti da izazove bolest na osnovu težine kliničke slike koje je izazivao na osnovu
osnovu produženja inkubacionog perioda, na osnovu sve većeg broja asimptomatskih formi bolesti. To su bili i danas su sve indirektni pokazatelji. I sve više ljudi koji nemaju simptome, u stvari, sad bar govorimo o ovim sakom. To jeste, ali opet moramo voditi računa da je i sve veći broj osoba koji se testira širom sveta. Na samom početku ovi testovi nisu bili ni dostupni. Znači, u jednom momentu kada smo mi možda imali i slične brojeve oboli kao što je današnji dan, procenat pozitivnosti je bio 20-25%. Sada je taj procenat pozitivnosti mnogo manji, većinu dana je ispod 5%, negde je 2-3%. To nam govori da mi zaista intenzivno tragamo za svakim potencijalnim rezervoarom infekcije, što svedoči broj testiranih svakoga dana. Mi imamo preko 8000 testiranih na nivou današnjeg dana. I evo, na samom smo kraju emisije, da li se, ako možemo u jednoj rečenici, doktor, kada se vi nadate da mi nećemo, na primjer, u septembru postavljati ovako slična pitanja kao što sada u julu postavimo ili kao što su bilo u aprilu? Pa opet se vraćamo na jedno te isto. Znači, mala je verovatnoća, sudeći po podacima kako se virus sada ponaša na južnoj hemisferi, da će on nestati sam od sebe. Isključivo zavisi od nas. Čuvamo se, dakle, kažite. Preostaje nam borba, sigurno da će epidemija trajati, važno je da je usporimo i da stignemo do krajnjeg cilja, to je da pobedimo virus, ali nam prestoji nam borba koja će sigurno biti dugotrajna. Ako se budemo ponašali kao što smo pričali u ovoj emisiji, verujem da ćemo uspeti u našem cilju. Hvala vam na ovom razgovoru, ja se nadam da su i naši gledalci to čuli. Evo, mi smo im bar na ovaj način dali primjer. Hvala vam najlepše na gostovanju i vama hvala na gledanju. Prijatno vam večer.